Мало. Можеш да си изглъцваш да е това. Слима след най-голя сен по koji ste ovde sa nama, koji činite crno-belu porodicu, znate šta podrazumeva zvanje. Dragi partizanci, prvo da vam čestitam sve praznike minule i ovaj koji traje, Hristos se rodi. Želim vam da ste sve najbolje i onima koji slave, kojima je danas slava Sveti Stefan, jeli, i njima čestitam tu slavu koliko neko slavi ili i vaši roditelji. Ja vam želim dobrodošlicu u ovoj novi, jeli, u vašoj kući u kojoj se vi toliko nalazite, da pamtim govore, ja bih uvek ponavljao isti, ali pošto ovako govorim spontano, neću se ništa reći ni staro ni novo. Reću vam samo to, da Partizan na svakim svim pripremama i svi vi u glavi imate i šampionsku titulu, imate i osvajanje kupa, imate i u Evropi, i to su prilike koje su pred nama. Ja sam siguran da ćete vi te prilike na najbolji mogući način iskoristiti, verujući u vaš kvalitet, vaše znanje, vašu borbenost. Ljubav prema Partizanu je ono što vas treba dodatno da vas motiviše, da vas pokreće. Uvek to je veliki tim, velike tradicije, veliki klub i čast je zaista igrati u njemu. I ja vam želim da igrate, znači, svom snagom, po meri svojih mogućnosti, po najvećoj meri svojih mogućnosti, kad date sve od sebe, a kad date sve od sebe, onda i Bog daje mahove i sreća služi hrabri onoliko svet koji sve daje. Vi treba da uradite to, mi ćemo sa uprava, mi ćemo uraditi sve što mi najviše i najbolje možemo. Ne možemo, naravno, mesto vas, ono najvažnije, ne možemo da igramo. Vi učinite to što vi treba, mi ćemo to što treba i evo nam uspeha. Ja vam od srca želim svaku sreću, želim vam uspeh, svako dobro i lično i kao timu i imamo veliku veru u vas, mi treba to pokažemo na terenu i ja mislim da ćemo to učiniti. Želim vam od srca sve najbolje. Dobar dan svima, prvo bih vam pre svega igračima i predstavnicima medija, svim navijačima Partizana i svim ljudima u Srbiji i šire naravno, srećne praznike, Božić, Novu godinu. Poželeo bih vam puno zdravlja, pre svega, i naravno svima nama dosta uspeha. Zavisit će dosta od nas, pre svega od vas. Ubeđen sam da ćemo biti u Novoj godini mnogo bolji nego u prethodnoj. Tako da se nadam i osvajanju trofeja. Gospodin predsednik je mnogo toga već rekao, ne bih da se ponavljam, samo bih vam još jednom poželeo sve najbolje u novoj godini. Dobar dan još jednom, pre svega momcima, smo mi već održali sastanak i svim predstavnicima medija, svima zajedno. Naravno, pre svega želim puno zdravlja, radosti, sreće i sve najbolje vama i vašim članovima porodica u novoj godini.
mi imamo jedan kontinuitet, dobro se poznajemo i uprko s jednim korektnim rezultatima koji su nas pratili u prethodnoj godini, želimo u, pogotovo u ovoj prvoj polusezoni, jedan iskorak i da napravimo korak dalje kada je kvalitet igre u pitanju i ponašanja u Partizanu, a iznad svega i tog rezultata i onog konačnog cilja dokle, dokle treba dođemo. Da ne duži mnogo, pošto smo mi dole rekli tamo gde sve treba, to je slučajnica kao što ćemo govoriti i svaki put i kao što smo radili do sada, još jednom svima zdravlja i vidimo se dole na terenu. Toliko. Lege predstavnici medija mogu slobodno posle ovoga da siđu do glavnog protivnice, da se zahvali članovima upravnog odbora Partizana, stručnom štabu, vama novinarima.